Ja danas možda po prvi put smem da kažem, i kao što vidite to govorim pred našim prijateljima iz MMF-a, da očekujem da njihova procena ne bude tačna. Oko stope rasta za ovu godinu, oni su predvideli da će biti između minus 0,5 i minus 1, što bi bilo u redu imajući mere fiskalne konsolidacije u vidu, ali ja verujem da ćemo mi i ove godine i po tom pitanju imati pozitivni rast, dakle mi verujemo da možemo da idemo u plus 0,5 do plus 1, što bi nam otvorilo mogućnosti za 2016. i 2017. da idemo na rast veći od 3%, čime bismo ušli u red zemalja u Evropi sa najvećim rastom i što bi značilo izlazak iz krize za Srbiju.